院ですし。Gledaj, ne mogu ja to zapotiti. Bar te želimo. Možda ništa ne bude, brate. Ovo podrži me, bar te molim. Šta ovo ćeš kaži mi? Ovo dosta te priče. Ovo dosta. Neću. Niko nije vredan, ne nade. Ma nije to. Ej, nije vredan, niko. Služi me, ovo. Hoće da ide, neka ide. Jole, znam, ali ne mogu ja da budu tu da gledam. Ma ništa se neće desiti. Ne mogu, brate. Ništa se ne mogu. Neće se ništa desiti. Si ti klošar, brate. Me jebo se. Ne, si ti klošar, druže, imaš li ti svoju porodicu i sve. Hoće da ide, neka ide, brate, si normalan. Ne možeš nikog da spriječiš. Brate, niko ovde ne... Može se ništa neće desiti. Nema ništa, svi me prave ljudi. I od sebe sam napravio najgore. Samo zato što sam ispravan. Ništa nisi, ne nadio. Radi ti sam. Jebo realiti sve i dugi sve. Nećeš da ideš nigde. Razumeš, ali ti kapiraš. Ti kapiraš ću. Kumi kuma, šta vam nalo? Šta vam ti pusti? Brate, izgledate presmešno, ljudi vam se smeju, brate, gledaju vas. Dobro, ajde. A šta bacaš to? Hvala ti. A šta da pričam si? A šta da pričam si? Šta da mu radim? Drži me i plačem. I ona, moram da ga, brate, nekako smije. Brate, kapiraš da su svi izašli da gledaju on kao tebe zagrlio kumi kuma i plače, brate, što je normalan ovo šta radi? Šta, brate, šta ako me je zagrlio? Brate, šta radi ovo? Šta se blamira, brate? A što se blamira? Šta radi? Brate. Šta, brate? Reality igra se